Ja sam Lirim Kastrati, a ovo tu su vaš zločesti komentar. Filip Z. Ne znam, prezime nije. Kastrati od tehnike i ima samo iPhone. Ma dobro je rekao to. Imam iPhone, imam laptop, imam par stvari od tehnike kući. Miroslav R. Da nema brzinu, Lirim Kastrati bi bio moja baka. Mogu reći da tvoja baka zabio puno gola. Petar Š. Kastrati ne može centrirat lopte, ni da mu život ovisi o tome. Petar, jesi gleda tekmu sinoć? Miljenko Z. Pošaljite Kastrati na olimpijadu, on je samo za trčanje. Dobra je ideja, mogu ići tamo za zlatu. Lukas, Kastrati hitno prebacite u pauzu za HR da mi brzo dostavi iz McDonald'sa. To će ti biti jako skupa dostava.